vežem s njim i prednost. Ovdje moramo da napravimo. Pao ti gajiš jedan. Pa šta je ovo? Aaaa. Ja, gledaj ovo sam. Malo bre nije okrenuo. Može. Opet ispao kajš. Oba dva ispao. Čekaj da prikažem. O, drugu varijantu, a? Pa jeste, tako i bolje. Ja sam lepo rekao. Ovaj kajš je jedan lapin. Sad do nekoli i radi. Ja sam lepo rekao da tako. Zablokirao negde. Zemlju, a? Pa to je kako će dati sad. Malo ti to nije simetrično. Onda za kačinje u donji. A? E, onda dobro. Bolje na dobro. Ali labavi kaj ište. Kad su onda 10 traktora? Dobro, ovo kad dobije za kači.
Da, ovo što se klima. Thank you.
šta radiš tamo? Čekaj, ponovno. Ostalo je sve dobro, samo španer i novi kajševi. I ovdje da se ovo da se da nema ni zato. Da se zatavljaju da su kašni stoji. Kraj.